Either way, I'm going to take a brief show her.
mother. Gde ste, pederi? Tu smo. Mislim, ja sam. Ovaj, ko po običaju, zmutao se. Nenad. Ubija nubove po YouTube. Što radiš? Šta je, streamam igre. Dobro. To je baš lepo. Ja. Ko streama igre, to je dobra stvar. Jesi u raidu li? A, Nermine! Da, da. Malo karam. Ti igraš lab, jel? Dobro, to je cool. Kupio sam one maske Shattered, imam 7 komada, znaš. Kurca, taj še si je jedan. Nermine karču. Uzem je onaj 5 miliona za ključ i ja ne vidu to ključa, vajde nikako, brate. Ali dobro. Šarim grupu, izvrš. E, čuviš ti mene kad pusti muziku? Da. Aha. Okej, ajde me to, ću se pogušarim prvo. Da, da.
Nermine, nermine, gaćenju mali. Idemo. Desi mi, neće niko da igra, svak za sebe. Svak za sebe. Shattered Mask. Jesi poginuo? Jesi, jesi. Možda. Nisam. Da, da. Da, da. Di. Sprema ti majka, dedeš nešto, svinja? Ha. Već je. Ja, jao, kikiriki. Dobro, spavao sam, znaš, nešto sam bio umoran. I probudio se i nešto sam bio gladan opet. Kupio neki kikiriki, sam muhao. Na masno. Kupio neko poljsko pivo, brate, ima ukus na sapun, jel. Ima ih, bacio sam par smeća, ono teško. Iz podruma pića mi donose tek sutra, ima jedan podrum pića, naručujemo da to, znaš. I stigne ti ono, ali danas to mi nisu dostavili na mjesto. Neka škotska sam uzao. Kao i stiče im rok za 20 dana, znaš. Neko u Belhaven, da bre, škotsko pivo kao bel, ali menka i škotska zastava preko njega. Da. Koštalo 300 dinara, sad je 100 dinara. I stičem u rokov za 20 dana, znaš. Ja reku, daj brate, jedno 10 komada, razumiješ što mi je. I nema ih da mi dostave, ne znam koji je kurac. Neće ovaj da sad, sad je kasno. Nek to je podrom piće mi daleko, mislim, vidim te. Mora bi autobus. I nema ih. Nijec njih. Cijel, ne da što ubio ono budalo koje je kurpus kao... Ej, ona se prepala čovječe, nije ga ni pucala kako treba. Ona riba pojma nema da igre. Izađe jedan u 10 raid izleti smrt. A poslije je izubijala trojicu, ne znam kako, nisam gledao, ali vidio sam da je ubio. Pa vidio sam ja, ono bullet sponge, razumeš, pucali je likovi rasturili, ono ništa nije. Pa, palo je tako. Tarararam pam. Nenade, kad ćeš da oslobodiš Kosovo od šiptara? Kad će da krene Nenade, da roka dole, tako Rambo. Sjeća se one scene, brate, onaj najnoviji Rambo, znaš. Kada ono, kao oni specijalci dolazi, okruži ih, oni... Da su oni, brate, Somalija, nešto, znaš. Pirati, oni pirati, da, kao teroristi, i okruži ih, brate, znaš, to je, sećam se te scene. I, brate, ovih roka, razumeš, ovaj snajperista se pogubio, ne znam gde, ovaj truper isto, brate, usrali se, kao, znaš. I oni ih okružuju, tamo vidiš kroz jednog strela, brate, kroz vrat. Kroz drugog u glavu strela, kroz trećeg strela u oko, brate, razumeš, ono. I svi mrtvi okolo vi izlaze, specijalci, njih sedmora, znaš. Usrali se, ono, tresli se. Izlaze kad iz dima, brate, izlazi Rambo. A znam tu scenu, znam tu scenu, aj jao. Luki strela, brate. A ovi krenuli da beže, ovi teroristi od njega, nisu znali odakle ih roke, razumiš.
Ali mi se usarali kao god mrtvi smo kao, tek smo krenuli, znaš. Kad kao i kažu mu, pa jesi ti običan vozač kao broda, šta si ti? Kao, tek će da vidite ko sam ja. Ide ona zadnja scena kad uzme se onog džipa sa, sa onom mašinkom do roka, brate, pa ono otkida noge i creva na sviđa. Joj, da, da, to je isto. Ja, Rambo. A no, kad aktivira, brate, onu bombu, šumi atomsku, to je već druga priča. Sjećaš se toga? Aktivira bombu, brate, oni prilaze njih hiljadu na njega, znaš. I aktivira bombu i krene trči, ono kao to ono, sve šumi, to ono dio gdje spašava ovaj. Da. Da, da, gledao sam. I on beži, brate, ono puče atomska, brate, ono, razumeš, rasturi sve. I on beži, znaš. I posle ga pitao, će se vratiš kao, znaš, ono, ne, i na kraju se vraća u Arizonu, tamo, u Montanu, ono, ne, kući, kao, da. S Vjetnamkom. A prvi deo kad pogodi onog snajpera i helikoptera s kamenom iza, jesi gledao prvi deo? Te sam gledao dio. Kad se vraća kući, ono, brate, u Montanu, znaš. Sam gledao, samo što, dugo ih nisam gledao i... Drugi nisi? Dugo, dugo ih nisam gledao, to sam. Prvi deo ti ono kad se vraća kući, znaš. I ono, brate, ovaj ga jure ga po njim šumama po Americi negdje. I oni za drveta se sakrio, znaš. Ovaj ga rokla snajperom iz helikoptera, brate. I ovaj, brate, uzme kamen i pogodi ga u glavu, brate, i ovaj padi iz helikoptera i umre dovolj. A da, ono je. Da, kamenom ga pogodi. Kao ovaj se nešto iscima i padi kao iz helikoptera. I on mu uzme jaknu zato što je bilo hladno. Koji je grip najbolji za MP7? Pa, koji god hoćeš. A ono kad se sakrije u šumu, brate, ovaj ga pita, ovaj kaže ono njegovom mentoru. Kaže, koliko si ljudi poslao, kaže, da ga jure, znaš. Ovaj kaže, 30, 40. Kaže, ujebote, kaže, ma ne veze, kaže, nemoj ti ništa da brinete. Kaže, ma ne brini me za njega, kao brinem za tvoje ljude, kao. Kaže, ja sam ga trenirao, 40 je malo, brate. A ne je. Dobar, amboj. Kad ih roka iz marketa, ono sa... sa mašinkom, light machine gun. Pobije sve tu, brate, i kao... neće da ga uhapse, razumeš? Ali zato mora da radi za njih od sad. Vlada. Čempe sedmice koriste. Pa ja ću poslužiti. Istrošio sam jedno 400.000, uzao 4 kalaša na giro. No. Čisto iz evancije. Ma spavao sam, nešto se iznervirao, brate. Treba Anđela da dođe sutra, znaš, ja im rekao da ovo u Mitrovici jeftini ove stvari ima kao šiptar, ono, znaš, po butici ima markirano, ono, kao ukradene, ono, jeftine, znaš. I tu sam uzimao, brate, nove stvari. I znači farmerice koje su ovde 70 evra, dole su 20. Ko brate, uzmi mi jedne crne farmerice, razumeš? Slim fit, ono, crne, back and error. Znači crne, obične, kapiraš? I oni me zjelego da spavam, brate. Zvoni neko na fiksni što te nema, brate, razumeš? Šta je rekao? Ćale zove, evo smo mi u butiku. Pa koje da ti uzmemo, imaš sa kosnim džepovima, imaš ovakve, imaš onakve, imaš ove, imaš ove. Ja rekao, idi na Google i ukucaj black slim fit jeans. Rekao, e, takve, brate. Znači, prvu sliku koju ti bude izbacio na Google, kupi, brate. Znaš, posle mi se drao ako biste nesposobni. Pa majke mi, brate, koje ćeš, kaže, što najobičnije crne. Obično, znači klot, brate. Mislim, ljudi su čudovi. Znači, ako mi je to teško, onda da jajam. Kao da sam tražio da mi kupe Ferrari, razumiješ, ono pa ne znam koji će. Kucaj na Google, brat, izbaci ti prve, znači koji izbaci te, e, te, rekao. Pa šta? I posle 2 minuta me opet zove si smirio, rekao nisam, to ide tako, znači smiriraš se. Pogledaj zadnji stream i ovaj... Obično imao vreme na moj.
I kraj streama gledam. Kako sam se iznervirao jučer. Ja sam jučer iznervirao kad me onaj trade kill on od skava poslušao. Znači on je lego dole, ja sam čuvao uvek na tome što sedim red. I on je lego, ja ga pucam, on leže dole. I kako je umro, ispali metak ono, post, znači ono, posle smrti ispalio metak i umro ga. I posle vidim ubio sam. Kad više neću ostati minutu duže kad sam pun. Da, da. Kad više, pogledaj zadnji stream što mi se dogodilo, ja sam bio pun oružjima i svim. Sad dropi one HK puške su vidio. Sam. Pa to sam jučer i naša i umro. Ja nisam nijedno. To je naš. HK imku, svi sam imao kod sebe i armor i sam. 500.000 si imao. I više čak. Spomno. Nešto sam mu tri put donosim večeras ove shatter od maske, vratim zašto. Ma isti mi je kurac, ko ove maske, ko šlem, brate, ako ti on tepaju u glavu, džabi ti šlem. Razumeš tako da, sve jedno. Ima. Ja sam ponu igolik. 90 komada. Na 120. I 60 BS-a, dosta je, brate, 180 metkova. Evo ga, brate, lovni glup 20%. Kad je krenuo sa ovim backhand errorom, znači nećemo dobro da izađe. Bertie's beer. Pio u sranju, gledajte. Ovo me škotsko baš interesuje, brateš, kakve ili menke ima dva, ima kao ale, onaj beli, i crni, onaj kao Guinness, onaj stout, znaš. Ona vrsta piva, ono, ono ti je, ljudi misle da je to jako pivo, to što je, to je slabo pivo ti Guinness, on ima 4% alkohola. I ovaj to ima, ali ima flaš, ali menke ima crna, i kao u pozadini, kao kroz mrak, ono neka škotska, kao okean, kao i neke planine, nešto, znaš. Baš lepo izgleda. 150 dinara je to, a 100 dinara je obično. Ajde više. I nemam gde mi donesu, brate. Sutra će. Ili da im kažem za petak, bolje, brate. 1000 dinara, 10 limenki, čoveče, to mi je za 2 dana. Tarkov is a city in the Russian Northwest. Izgleda da neko ima RPK. Evo ga, vidi ga, vidi ga. Brata. Desno je bio, nije. Sad jeste. Idemo dalje pa ćemo ga poslijem. Na full auto sam ga pa poslijem na singu vidio. Trebao sam drugo na singu. Evo ga u daljini. Čekaj, čekaj. Jeste. Otiše desno. Ništa uđi unutra pa ćemo... Nero, te pitao nešto tvoj burazir, brate. Ako se nekom ne javiš, brate. Znaš, jel ima pojenta da te zove i opet, brate? Pa da, ja to mislim isto. Osim ako je ne de bože umro neko, znaš što. Nikad nisam vidio da to lika neka zove, ali okej. To ti kažem, brate. A ne, zovem ih pre. Razumeš? I onda ljudi ne... To ti je kad neko ne ceni tuđe vreme, znaš. Ko te zove? Sestra, bre, šta ću...
Ja. Dosadno je, razumiješ. Šta je ovo? Jesi tišao ništa? Ništa. Aj fek, kar i onaj žuti. To je to. Ja našu full mag za... Za ovaj bre... Za val. Ništa nema, alkalija. Pregledao, znači ništa. Čekaj u daljini noga da skinem. Piš, ajde. Pala, stikao malo. Desno je negdje. Vidimo se čim to kažem. Jo? Idemo kroz serverom. Tu je. Ma nećemo ubacit bombu. No, došao je gore. Dole će. Na nas jo. Se uključe, baci ja mislim. Uključe nam. Ne znam, čekaj. Jedan. Možda je neko tu. Danas me kemper ubio ovdje i... U ovoj strani. Mene je jedno tu zaklo, brate. Mislim, bio sam go i ja isto. Desno. Čut. Tu se kempaju gore po ovim. Kretuju mi još. Če da? Ne mislim sad da, ali inače. Ne, eto. Hrće malo. Če da imamo... Še dobro, ma da. Ima ti sin i ja s drugi ili? Tiče se, ajde. Odakle puca to? Gore, gore, jer sam ga puca. Aha. Ti si već gore, evo? Mrtav jedan. Pazi. Čekaj, ja sam gore sam... Bomba, brate, šta je ovo? On je baci ili... Pa nisam čuo ništa, evo. Ja. Pa je ovo kurac, brate. Ja sam vidio kad je umro, ali... Da imaš.
Koliko mrtvih ovdje ima? Razumijem. Kempa se na mostu. Si živ? Samo mi zuj. Ja nisam čuo bombe uopšte. Ništa, bruzi mi samo te kalaš i negove i... Čekaj, čekaj. Samo malo. Ništa drugo. Ne, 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 ne. Sad umre.
automatiki sada. Ti onaj kalaš je prvi što skala. Ne znam ko gleda. Ti drugi kalaš od ovog lika. Ma sve jedno bre, brati, ne moraš ako ne možeš stavio. U masku mi, stavio masku. Sad sam ubio 3 skala, ne znam da li ih ima još. Masku mi pištivo, ne znam. Ne mogu, polomljene noge, ruke, sve. Ma ništa ima još tako vada. Ostali su mi samo prsa i... Jesi uzao metkovi? Ništa, znači, borio sam se s onim tipom, na kraju onaj tip je pobjegao na lift. Aha, dobro. 3 skava od jedan put. Dobro. Koji kalaš je nosio? Axiom D4N. I imao je... Šta je imao? Mislim, i gledao šta je imao. Dobro, kupnici. Skava? Odlično, bežim. Ne, u stvari ne, njegov HK ima. Znaš koliko tijela je bilo gore, jedno 6 tijela. Kao vi sve. I hoćeš TV da ti nosim? Pa ako ono, sačuvaj ga za tebe, šta? Ga di stavit pa ono? Pa ponesi, ajde. Žere ovdje, ali ne znam koji. BS ima unutra. Odlično. Ali do 30 ću, daj to kupim od 60 pa da sam... Ne, imam, imam u 62 već. Ne punio sam. Hoćeš te od 30? Pa jedan, dajte. Pošto im nosim 2 od 60 dosta. 2 od 60. Ništa, pustit ću ti onda 2 od 30. Neka bude. Evo, BP imam i ovdje. Odlično. Češ taj kalaš? Mhm. Može. Pa dobro je bio negiran, dobro je negiran. Dva lesara ti ima. Odlično. Kupi nešto. Bi. Znači, da uzem samo armor i vestu. U stvari vestu mi nosiš. Da, vestu ti nosim. Oš i onaj ZSH helmet što ima on. Nosim masku u Shattered. Masku, dobro. Okej. Ovo tu. Popravimo. Tako. Znaš koliko je sad ova sekira, brate? Koliko? 2 miliona. Da je prodan za milion. Pa šta je znam ako ne koristiš. Ne. Mislim ono akt, ne znam. To je više šminka. Pa ne trebam. Na filter metem. Da, milion. Milion i 20, milion i po. Tako. Ko je jebe za njegovu? Ti treje torba. Uzet ću mu skala, ne treba. Dobro. Čekaj, čekaj, čekaj. Kada ti ćem boiler sam. A nemam je di stavit. Ne mogu nikako napravit ovaj da je stavim. Ponišću ti betu. Nemam di stavit.
Evo ti sok unutra. Imam Golden Star kako ćeš. Da si ponesem Golden Star. Da, da će ja. Ma ne trebam. Pa treba će ti vrati. Tu je. E da, ovo nisam. Ovo, to jesam, to jesam. Unutra su dva senžera, kalaš, dobro. Helmet imaš? Dobro, 28, 260-ice, dosta sasvim. Nije vizor slomljen. Dobro, me razvalio i on i ovi skavi. Onaj drugi zbrisao, vidiš? Da, da, pa taj me i razvalio dosta. Pobjegao mi. O, iza one kutije kod mosta. Mhm. Budem sa druge strane. E, tamo je bio. I pobjegao ovaj. Na lift, uplašio sam. Vidio da ne padam. Ne, ovaj mu rekao, vrati, mrtav sam i on... Štura. Pucavali ja i on dvije minute, tri. Poslije lift, kako sam išao se healat i lootat njegovog frenda. Sam ga cimo, nije me mogao razvalit. Sada možeš pogledati na stream, kroz kutiju su me počeli pucat. Me je sad bio nesporazum, ja sam mu trčao gore, mislio se ti već gore, znaš. A ti si ga pucao s vrata u drugu. Ja sam ga sam vratio. A, pa eto vidiš. Ja sam uletio gore. Vidio sam mu tijelo, ko viš. Da, da, ja sam uletio gore ako budalo. Sekunda, sam došao pravno. Spreman? Da, sam još ovaj senžer u MacBooksu, da. Sam nosi taj MacBook. Pa brate, ja sam ostao bez municije 10 puta u raidu, tako da isplati si. Tako. Ovo tu. Ovo jesam. Jesam nešto, brate. Koliko je ovaj snajper? Imam 3 snajpera, brate, ne treba mi za kurac. Znači, Mosin sa Arhangelom, s pregušljivačem, sve, brate. Jedan. Dobro, ajde, to je, ajde, okej, ali ono... DVL, brate, full giran. Mislim, koliko može snajper da se gira. Onda ovde da vidimo. Opet M700, opet DVL, opet Mosin Arhangel. Znači, to mi ništa apsolutno ne treba. Imam 4 vala. To je to. Našao sam mag sa valom i mi je rekao, pun kad vidim ono jedan metak. Prodao sam ga za 24. Iako mi se prodava sekira, odlično. To je, to je. Ne verujem da će se prodao za milijon i pol. Šta to? Taj je... Hačuj. Mislim, prodao je lik za 2,5, drugi lik za 2 milijon. Ja stavio za milijon i pol, ali... Samo 3 ofera, znači. Što kažeš, tu je šminka, možda će neko da napravi full, kao razumeš, sve da ima skupo, pa ajde i to da kupi. To je najskuplji melee weapon igrica. Našao sam je u arsenalu, tamo gde pada radija. Umesto radija, tu je bila ona, znaš. Ako si prodao za milijon i pol, onda te dobro je. No, ne verujem. Čekaj, može se prodat, ali ono... Pa može, kažem ti ko naleti, ko će baš to da kupi, znači da uđe se ciljem to da kupi. Tako na Guild Warsu sam radio, isto neki iteme sam neki imao od 15 milijuna. Pa ti je bio samo 400 i 500 tisuća. Jes, 500 hiljada je bio, evo sad je 2,5 milijuna. Tako na Guild Warsu, na Guild Warsu ti je bili 90% itema, znači oružija i armora su ti šminka. Znači armor tamo nemaš nikakve koriste njega, samo izgled.
I oružje isto. Šta si ti bio govorio da si igram? Guild Wars, Guild Wars. Ne ona... Conan. Conan. Conan je vrh, brate. Ali Conan moramo, znači, kad je subota, sedneš ujutro u 6 do 6 ujutro opet. Ali je fora, znaš ono, brate, pravimo bazu, zajebavamo se, farmamo. Imaš da ideš, imaš da ideš po selima, brate, upademo u selo, girani, i zarobiš likove, brate, razumeš? I onda ih vučeš, brate, tako, i dovedeš ih u tebe u bazu i oni ti rade tu mislim tebe, razumeš? Farmaju, brate, ti ideš, ogromna je mapa. Sad su dodali još Imperialist, dodali su Frozen North, dodali su još jedan deo mape, znači mapu ne možeš ni da provališ koliko je. Ima, igra ljudi, znaš. Samo što ti je baš klark, ono, ti da sedneš moraš da ulažiš dosta vremena. Ti nagradimo bazu mesec dan, dođe neki sjebuti bazu, razumeš, za 20 minuta. I komplikovano je dosta, brate. Mnogo ima za jebanci. Imaš da prizivaš bogove, kao. I ti bogove pošalješ ga na tuđu bazu, ono, sjebim bazu. Znači, bukvalno kao na Strongholdu, skupiš robovi i postavljaš ih, ono, da ti brane, svoju vojsku možda napraviš. Sleep, armija. Ma kako ti je to maska? Je to prava maska? Ne, Shattered. To nije ona sa... Jest. 40 armor ima. Jedan. Jedan? A Ricochet Chance High. Znači odbija se od nje, vrate. Je dobar kalaš. Odlično. Ulje šta je ovo bilo koje lag. Da, i meni stalo, bre. Ok, je prošao. Skal? To ne vrata noći da je neko prošao. Prekaj, možda još noć. Dole. Izgleda išao dole. Roka se s nekim. Opa, ko puca? Puca, ja mi znači sam, nisam skinu. Fuck, puno je skao van, samo da znaš. Jo. Ali u daljini tamo. Sad ću doći. Ovdje nema ništa kako je vidim. Razivam. Burence za fal. Ja sam samo golden star, one zeleni za obrizgavanje. I ove augmentnije. Evo ga neko. Čuviš? Čuviš desno? U željezu. Ovo je igrač. Dolazi. Mosin. Mosin. Zatvori. Leči se. Sada je da otvori, tu je desno. Tu su svi.
Vresnu se. Ti pucaš? Ne, ne. Desno su. Od vrata. To su igrači izgleda. Šta ćemo? Ajde, nego ako izađeš, oni smo osim, ti čeka. Ti se otvorili? Da, jasno su. Bazi desno. Neko mrtav. Još jedan ima. Znači 100%. To je skav mrtav. Pazi. HK ima čovječ. Ne, ne, pusti ga se. I tu još igrač u mrtave, mislim. Još neko je tu mrtav. Uzmi te HK. Još ih ima mrtav. Pazi, skav. Pazi, pazi. Ne pada, mrtav je. Leđa. Ovdje su igrači mrtvi. Baci u pola. Zatvaram. Gdje su stavili? TV. Ajmo dole. Pohodnicima, pohodnicima, gdje biš to? Da uzim. Ne mogu da što. Kaj ima ovdje? Uzim slušku. Ne treba. Ajde, ajde, ajde. Gavio make box. Ajmo. Ajmo. Ovaj je bio samo sinkom. Ma da. Ne, ovaj drugi je bio samo sink. Da, on je pucan skavar. Čekaj! Gore. Na vratima mislim. Dok smo došli. Ne znam da li je gore ili dole. Biće da je dole. Tu je negdje, na tom sprotu. Dole ih je puno izgleda. Da, dole su. Dole su. Jeste, dole su. Nema dole. Čisto. Dole su po hodnicima. Na minus 5. Ja sam ga čuo gore im. Ovde su, ovde su, ovde su. Znači sigurno. Ne znam da si ga gore čuo po meni. Paj se. Čuvaj tu iza mene, liđu. Čisto. Jeste, desno u daljini to. Ovdje je čisto. Desno tu. Upucan je. Tu je nekde. Fuh, biš, to su igrači. Gde? Da, fuck, brate. Flešali su. Flešali su, zaslepo si mi. Nisam ja, nisam ja, to oni baci. Ba, bi... U krivo ideš. Ubi me bomba, kako, brate? Pa sviša. E, jebi ga, nisam vidio ništa crno, jebi. Rekao sam ti su tu, brate, vidiš, čuo sam ih. Da, da, nisam, nisam. Si umri ti, jesu. Crno nisam znao da idem ušte. Pa zašto se promijenio smjer? Viš si u dobro i onda se promijenio. Ozbiljno? Da. Last Keule. Player. Šta? Umre se od playera. Ubio sam Mantisa.
Ne znam di su sad. No pobegli su ti oni brate, ako imaš dobar ult, briši da. Znaš? A nemam. Pa kako imaš HK brate? Nemam na sebi HK. Pa gde ti? U steši imam ja MP7. Da dobro imaš u... Imaš u rancu ili ti? Ček, ček. Igrači imam. Ne, jebi ga pucin sam. Nisu, ček, ček. Spravim imam haka. Ja sam zaboravio da imaš. Pa imaš, kaži ti. Imaš kod mene TV 110. Imam ja, tak tek. Samo ne znam di su igrači pobjegli. Možda su ih pobjeli skavi. Treba pobjeći. Da, vidiš. Da lutam tvoje? Pa lutaj ako ćeš TV, ako imaš mjesto u rancu i... Pun sam, totalno. Ništa onda. Piči. Jedno kalaš. Ma jebeš ti kalaži. Pa šta će? Mislim ako imaš mjesto da ponesi, ali... Ka više košta nego te kalaš pomijem. Pa to ti kažem, što to je kalaš je smeće. Vidao sam ga ima recoil ono kurec. Čekaj ovdje. Koliko su oni bomba i meni bacili iz svega im. Pa izbacili su se oni žešće. Samo ne znam brate, dva puta za redom ubio bombu. Bombe, fleševe. U sekundi. Dva puta za redom meni ubija hit, ono seeking bomba brate. Mislim ja sam možda sad ono loše pobegao ali opet. Dva puta za redom ubije bomba, brate, metak mi se upali, osim ubijem po jednu skala. Samo oni nisu ništa lootili i pobjegli su, ne kužu. Šta sad bilo ovdje? Ima ona, bacali se bombi na random, ono, brate. Šta? Čuvi nas da dolazimo, ti si pucao na njih, i oni su usrali, brate, krenuli bam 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 i pobegli. To je to. Ako si pobegli, ako nisu mrtvi, 100% su mrtvi. Ovo jedan skav imao HK s onim red dotom što ima povećalo, ono.
Da, znam, sa žutim oni su Da, da. Znači, ovo je fenomenalno što su bacili. Dobro, ovaj MK je dobro, bro, to što sam našao na dve do 33 kojel. Ono je kala što sam napravio pre 130 isto. Ovaj drugi kala što sam napravio, četvorka. Do 46, ne može manje. Stavio sam one... Ono što 49 ima, minus 49. A ono. Žuko ves, tako nešto. Da, jeste žuko ves. A to samo možda staviš na AKM. Ili na AKMN. Ne može na drugi. Ne može da se folduje. Nešto će MPX. Nešto večera s baksuzno, vrati. Nije, pomalo. Pomalo, jebi ga, dve bombe, vrati, poginem. Bilo je meni tako, ne brinim. Kako su ovo meci VG? Varam mig. A je, ne znam. Varam mig. What the fuck? To sam vidio. 910 metara u sekundu. To sam vidio, brate, ali ne znam gde. Special hunting cartridge with polymeter tip. Bullet has increased damage due to the hollow point effect. What the fuck? Šta je ovo je? Ništa, ja sam spremio. Zove ti se. Tako. To. Dobro, di si.
Loading loot, 70%. Players. To je to. Koje pojente odlaze s masinkama ovdje, ja ne znam, brate. Ne, ne, pa ima. Pa Nenad je onu ribu ubio s masinkama. Nije. Mhm. Ima automatsko neka. Jo? Nije se činilo sve po nosu. Ne, ne, automatsko. A, MP5 ono se tamo. Jeste, MP5. Kuda? Šta ćemo? Arsenal, šta? Pazi most. Evo ti ovdje figurine. Evo, on je RF i DR. Ha? Tu ide neko, ne? Evo, pade ovdje. Puca nas nekom. Parking. Opa, lame. Jo. Popije. Prek je bio neki ranac, jel. E, ovdje su ti dva eagle, neka. Uzmi se. Evo bi ovdje. Gde? Bravo. Hoćeš da si lootao one crate-ove tamo, oni drugi su ove? Nisam. Nisam. Čekaj, dolazi neko, pazi vrat. Ne, ne, oni, ja sam trčao malo i to su ti oni. Još tamo drugi. Jel, most. Mosto? Stijen. Puno mica. Dolazi, dolazi neko. Lijevo, desno. Lijevo. Da? Da, trči. Tu je ispred. Evo. Dva. Tu je stav. Čujem. Idu. Kod lifta su sad. Na, Iber Fenus. Fenus. Piješ.
Krenu. Yes. Čekam tu. Ću mi zletim po jedan otir. Još malo proček. Jesi ih čuo sad lijevo nešto da se okrenu? Mhm. Jesi ti okrenu naglo sad ili on? Ja sam malo. Kao bi desno da. Neću on smeti sad tu da se što piješ uvijek. Če on je pucat, da si još tu? Dolazimo s kao iz desna. Ajde. Aha. Šta si zlutuo ti? Ali. MK, BP Mets i ovi Kundak ima, ali i tako to. Ja sam dva priguše i RF lider. I za igu mi je mislice. I majku ti jedu. Da, da krenemo ili šta da radimo, više ne znam, ja sam. Pomeri se neko tu. Skavili šta reći? Da. Da se skrozo. Idem svim upocijio. Čekaj, čekaj, čekaj. Pazi se. Skav se to posto. Da mu skočim joj dozdo pa da priđemo dozdo. Da šta re? Jedan, još i drugi, još jedan. Trči ti neko. Da li je dozdo, da li je. Onda je pobegao. To je još jedan. Još jedan. Gdje su? Ispod ovaj neko mjesto. Mrtav. Daj da zatvorim vrate. Čekaj, čekaj. Da zatvorim. Da, čekaj ćemo što malo vidjeti. Tamo je, malo dalje.
išli u podzemlje i onda došli na parking. Oni su zaštekli negdje ovak isto. Nisu dole. Vrat je otvoren. Negdje preko puta. To ne, to su igrači. Prilaze, a? Ih možemo imat sliđe i sve. Ubili skava. Preko puta inače. Idu. Gdje su se tišti? Da luto skava. Da. Fuck, pa tu ima puno skava tu desno. Ajmo ti kroši. Zlutovići. Svi skavi, nema šta on luta tamo u daljini. Otišao je desno, pretrčao je desno. Ne, trčao je preko puta tamo. I reloadeš ili šta radiš? Ovdje sam Golden Star. Ovdje. Gdje? Spred. Čovjek, tu si uštekao. Mrtav jedan. Mrtav drugi. Bravo! Mamu vam. Healali su se. Healali su se. O glavi, brate, su ga pojeli. Healali su se bili jer sam jednoga i drugoga poslije. Koje sam srezao dosta. Pa sve jedno, po glavi su popili, brate. Da ne, joj kažem ono, healali su se totalno, znači nisu imali šta. Šta ćemo? Čekaj, sad ćemo ih. Samo pomalo, da... Još ovaj sam žerao. Da već imamo vremena. Pipno meni. Riko se to od maskine, seri, brate, uhuhuhu! Jedno, ništa drugo. Jedan od maske mi je oduzao, brate. Šta god hoćeš sad. Čekaj polako. Pa gledam. Jeste. Ne mogu proći. Aha. Ajde luti. Čekaj. Opa, pazi. Mislim da je pucao me desno ima neko. Uzao sam i jednog sam izlutao. Uzao sam u kalaštu četvorku i... I šle, neki loza sa hrvom. Opa, još jedna imka. Bravo. Plave ove armbendove, sam mislim. Koji su level bili? Ne pojme, sad ću i samo. Čekaj, polako, čuj se. 34.
Dobro. Imamo tamo mrtvaka još dosta. Još jedan ili dva igrača treba biti. To što bi to? Ne pa, mora biti. Viš da se pucalo prije. Ček po maksu. Ili idemo, a idemo. Idemo. Oba dvoje vrata otvorena, what the fuck. To sam vidio još pre. Jer mi da nije bilo tako prije kad sam gledao. Gdje se, dole mi se što ono? Ne znam, ali prije nije bilo tako. Otvoren će. Sam gledao. Kada sam čuo da se neko heala. Čisto. Gdje? Ima gen. Imaš ovdje betu. Ništa beta prazno. Ovo sam u sordi. Ajmo. Taj ima van onda. Ispun. Da, da. Jesu. Ideš. Čuj se tu. Na lift, šta ćemo? Gdje nam je najbliže, najsigurnije? Jeste najsigurnije tamo gdje smo trebali ići. Nije, znam. Čuo je tu leđa. Gledaj. Ajmo nas. Čisto. To je bilo čisto. Skuži otkud sam ga puca, čovječe. Nije, oni su mene gledali, mislili su sam ja. I onda su došli na vrata, bukvalno po glavi su popili, brate. Da, ber. Znaš kako po glavi, čuj, vidi se. Sjeko, i on se išao healat, i ovog drugog. Ovaj drugi zbunjen, ono gleda. Ja ga se leđa, počnem pucat i on skuži, di sam ja, počnem bježat. I lijepa na headeri, bam. Jedin drugi su popili u glavu, vidite. Viš te, uzao sam gen, pun, bez rukava, uzao sam 105 i 104. I 3 mega puna, 4 mega puna za 104, odlično. Ovo je nosio 104 u skavosku.
Ovaj nosi AK 74 ima će već. Bim. 104, 105 ću da prodam. No? Ovo je nosio one, one šlem sa, sa strane, oni mandibus. A, moram one case da se kupi, brate. Najviše. Najviše mesta, moram money case da kupim še jedan. Nemam nigde mesta. Šta je bilo? Woods location. Veterigi... Nešto od... Od Kalaša Magovi. Kad sam to poginuo je? Na Woods. Nešto smo išli light 100%. Ne znam, Kalaši... Veterigi... Kalaš 105. Kada smo to poginuli, sam sećam se me poginuli. Ne znam što. Weird. Ja prekiču juče nisam igrao uc. Ja ti nisam poginuo na uc nijedno. Nisam, ali ti nisam. Nisam, što mi se vratilo? Ko da otkadite? A nalutovali se malo, znaš? Če prema izlaz, oš oš. Opet sad te zvunio, nije da, znači da Steam njih je vidio, je. Njih. Yeah. Mene krivo... Radi on koji še gledam. Jel on zbunio što? Mene krivo za onaj TV od pre, brate, dva sam imao. To pogledam kod bombe. Jebik. Ne može uvijek da se izađe. Aha, evo dobro, i Rotex. I ovo, da vidim koliko je rota. 55.000. Da je 50.000. 215.000 samo ovo je. Zajem ko 40.000. Šta sam, a da, RFID-R, koliko to košta? Malo. 55.000, dobro. A ne vezi se, to je dodatno zarad. Da, to spreću mi stavno. Čekaj, šta niko ne prodaje. Dobro, oni isplatili mi se ovi magovi za... s ovim kojim municijima. Igolnik! Jel me jebeš, brate? Ozbiljno. Igolnik! I BP. Auuu, brate, ovo je dobro. 3, 6, 9, 12, 150, 220 igolnika, čovječe. A, da. Majke mi. 220 igolnika. On u sebi ima igolnik, ovaj debil, bret. To je naša kod skala. Pa da, 100%, možda nego 1000%. Kad nađem še jedan, prošem par. Evo ka. A Luger ih je sjeba, znaš. Luger po glavi, vrata. Ignorisao mu šlem, totalno. Izgledao sam ga po faciju. Šlem mu je 52 od... Da, pun mu je znači u facu. Face. Jeste. On mu je stavio ovaj šlem i stavio mu armor sa strane. A naprijed ništa. PRS mu. Pi, 60 mm, rip, bombi su imali i koliko hoćeš. Koji, koji idem ti ovdje. Do jaja. Znači ovaj igolnik mogu da prodajem, vrati.
I magovi, brate. Petra Kovada. Vrh. I gen. Pun. Evo, 300.000 raid. Opušteno. 300 nešto. Ne, kažete, ne, više moram... Moram da kupim. Koliko? Eta. E, šta će mi, trošit će on. 360.000, brate. Man case. Ma da, ne treba ništa. E, da imamo najveći Edge of Darkness ovaj. Taš, brate. Ah, imamo ovaj ciganski, onda moraš da se krati. Igraš Tetris. Dobro, sad ću samo da sredim ovo. Da sam plako i trem ja. Ne, više mjesto, to je to. O, ne znam gdje da stavim. Ovako, žugim. Znači, odbio se od maske, brate, ove. I jedan poen mi skinuo. 39-40. Može da se popravi sve, znaš, ovo šetir. 24.000 košta. Kod mene ti još uvijek onaj šlem, brate. Ti se zaboravio. No, Fast MT sa... Fast MT ti je kod mene sa Night Vision. Jel može ostati još? Može, može. Tamo u tijelu da... se bi našao. Ne, da sutra igramo Night. Što nije petak. Ja sam ti rekao, ha, sad ću ti kažem, brate, RPK znači i HK, u životu nisam te puške koristio. Ima da HK isti kao kalaš, isti imam isti municiju. Ne, nije u stvari. 556-45. Za M-ku, jel? Da. Pa da. Ko proizvodi te HK? Vodi HK. Imamo se rekli činiti kao perzupeviš. Mehanic. Da, nego mislim u stvarnom životu. Amerikanci. A, Amerikanci, da. Kao light machine gun neki. Ali je jači od imke. A RPK proizvode... A Rusi. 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 Nisam mislio da baš oni. Light me piše, light machine gun. Newest Russian light machine gun, chambered with... A on koristi municiju od kalaša, da. Key feature of this kind of weapon are quick detachable barrels, enhanced ergonomics, lever rails, and hand guard and dust cover.
Znači klasičan kalaš, samo što ima ono, 100 metkovi. Imam 5 ovih 6-7 piksela, vrati se da ću da ih nosim dok, dok ih ne izgubim. Zauzimaj mjeseci. Ovaj essay 58, brate, 3 mjeseci. Od kad sam krenuo da igram, majke. I ponesem ga u raid, izađem iz raid i onda ga stavim. I onda ga ponesem kada su specijalne prilike. Param. Sjećam se ja i Master i Kure kad smo igrali u početku, znaš. Ja ga uzmem. I mi su štekali gore u gde smo se štekali u početku, sjećaš se. I on je ovih likovi s leve strane na vrata, kao, znaš. Ja pijan bio, niko ne smedi hrašuje. Ja SA 58 pono, zabole me kurac, da sam sad znao. Rekao, sad ću da vidim. Ja ti izletim, brate, Rafalčinu, ono 4 lika mrtva ispred mene. Ja skuplja, brate, krenu full gira, nisam sa zelenim fortovima, ono, sve ih, sve sam ih porokovio. Samo sam izašao i brrrr, ono, nisam izgledao da je ti popadao. Onaj dunduk retardiran je danas poginu 7 puta od skava, vrati. Ozbiljno. Na gira se, na lutova se, vrati, ko stoka, ono... 4-5 kk one puške, razumeš? Da. I cao i krenuo da izlazi, vrati. I uvek ga pred exit negde, vrati, roknu skava. I on po pizdi. A jedno ga roknu player s bombom, vrati. A player sa masinkom, ono go, znaš? Baci mu bombu, ubi ga, vrati. Nešto počeo Kenja za Mosin, kao jebeš ovo, kao ovo je sranje, jebeš. Da, da. Puno MP7-ice imam, moram to koristit, no. Pa to ti kažem, uzmi to, brate, šta imaš najviše, ono, ako imaš neki MP5, ako imaš nešto, sve to nosi u raid, šta? Može se desiti da izađemo, razumeš? Pa, otkada pa, koristim MP7... Pa vidio si sad, pustiš ga samo u glavu, brate. Ne može da imati. Koji je helmet imao taj drugi njegov? Crni onaj, Ulah ili ACHC. ACHC mi se da bi. Pa da, otvoreno mu faca bilo skroz. Ništa, ja sam spreman tim. Pa ajde. 3, 6, 9, 12, 15, ok. Da nosim Sordin, da bacim, ne treba ništa. Šta kažeš? Sordin, neću da nosim, smetim. E, nemoj to, nemoj to. To je za velike mape, brate. Staviš ili one sport, isto kao Sordin, izgleda samo što je sport. Da, znam li cijel. Ili staviš običano je sive ili... Pa nije, ne treba mi, zato što... Mnogo se čuje, brate, više ja imam ove... Sa zvučom izolaciju, znaš. I onda, brate, baš nije... Baš i glasno. Ne znam kakaj. Zovi. Znači, samo čuješ ono... Ti u avionu i... Da, bukvalno. Avion je ovako baš ono da se čuje. Vidio sam prošle godine neka ova koleginica što je radila, što je otišla pa sam je došao njena isto. Prodao neki lik iz Beograda, Cessna. 120.000 evra. Cessna, onaj privatni, onaj ima avion za... Ono, znaš, onaj light. Ne znam. A drugi neki 35.000. Isto Cessna. Nije to skupo ako čovjek se bavi time, razumiješ, ako znaš. Da, da. 40.000 eura bolje nego kola je. I tu možeš na livadu da sletiš njimu, pušteno. Na livadu, na njivu, nečiju. Jasno. To je za dve osobe. To je onaj za obučavanje što se obučavaju.
Samo ko za koliko goriva troši tu priču. Da. To gutane da troši. Tu ne možeš, mislim, 2 sata, brate, moraš da se spustiš. Ako i toliko. Da će sad za Patrick's Day da stavim, hoće 100%. Kad stavit će 100% kapice neke, vidiš? Tako su i prošli put. Maske neke će stavit su. Sjećam se kad je bio Halloween, brate, na Jovanom kantu sam igrao. Kupljaš one maske Jason. Po 10.000 su bilo na kuju. Na ovako bih prođeš. Oni popili prvo brufen i krenuli u fajta. Gdje li je master, evo ti nema. Ne igra ništa, niti online ili ništa. Ne mi se igra ono... Mene sam bio nešto streama prije par dana. Ona igra nekog... Ma ne je neko igra tamo. Gdje se rokaš. Ne mogu se sjeti kako se baš zove. Smori se Tarkova ili bankratira? Nemam farma 2 miliona za 2000. 20 miliona. Titere. Ko to? Vojte se što? Jel bi se možda uplašili kad su vidjeli u moju masku? Šta je ovo kao novi item u igri? Levo, skada. U isto vreme. Koliko ima? Pazi, bombe sam. A tu vidim. Trči jedan. Pa... Nisim. I drugi pa... Treći se sakriva. Vidiš? Evo. Gde? Jedan ne pada, tu lijevo će doći. Evo, vidim. Ne pada. Nije. Evo, sad je. Još jedan iza njega. Jedan, da. To je, mislim. Nije, lijevo, lijevo. Levo, levo, odmah ti tu, odmah ti tu, pazi si. Pusti mene. Jebote, brate! Ne pada. Čekaj. Znaš ti koliko sam ga po headeru po... Ja, brate. Mrtave konačno, jebem li mu makro. Ja, siguran. Jesam, brate, sve metkovi sam srušio njega. Da, ne bi bilo. Sve! Nema metkovi, brate. Listiš? Pa MPX je, brate.
Nije mi se 60. Ne, još 30 komada, to je to. Jedan rizik da lutam skala. Hoćeš nam. Hoćeš, moram, ne neko. Aj sekunda. Čekaj! Koliko je tu palo njih? Mnogo. 3-4. Bara nešto je. Ima taj. Da mislim da prelazi desno. Jeste. A? Desno ti tu. Čisto. Uzmi torbu, a? Uzmi torbu, isto. Maši, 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 uuh! Jebo mu, pa se mati. Beži, beži vam, beži vam, dođi od. Prvo me pust. Igrač, šta je taj? Ne vjerujem. Šator, čovječ. Znači da nas vidi negdje ima nas na poziciji. Ovo igra, se to posle. Levo će dođe kod mene. Jeste. Tako, pusti. Ta bomba bježe. Ovdje će dođe, ovdje će dođe. Kod mene blok. Sigurno. Znači ti ga držiš tu? Jesi ga vidio? Drvin. Aha. Tu levo, a? Igrač. Ti ga gađaš, a? Tu je, znači, na tim stepenicima. On bacio ti. Ubi me, jao bre! Da. Desno ti prazio med bloka, brate. Jebo ovaj kala, da sam imao priksu. Ka? Mhm. Tu je došao na te stepnice. Bijem, head odmah. Mhm. Tu jebem ti bre, isto što je municija, ono govno je skav, neće padne, si vidio ono bre. Ko je zem? Jeste. Head jazz, odmah u glavu, brate. Kako dio? Odmah u glavu, head. Head jazz, da i mene. A to mi smrdi na imbot, ali da. E, meni isto, dakle njemu muda da napada dva lika, brate. Pa on je skočio. On je skočio od gore na stepenice, dole. Kažem. Nešto nas je neko zbiljnju puško iz sve. Jedan mi nije. Treba sam ga čekao, nisam imao puško, nisam imao ništa. Čim je izašao, brad, ja sam ga čekao da izađe, znaš. Ništa, brad, brr. Kao on je točno znao da je moj. Da, nema šta tu, brad, vidio se. On mi je nove viza, nisam mogao ni vidit kako treba.
Ali neko, on je mene kroz šator pucao i Da, i mene isto. kroz onu kutiju, ja čučno iza kutije i šatora on. Ne, ovaj skav nas je usro, brate. Verim. Oni skav nas je u Kenju, brate, zato što sam istrošio sve metka na njega. Ti skav, brate. Kažem, ispucao sam tog skava milion puta u headije. I ne pada. Jebi. Pada i ne pada i. I ubio sam ga, brate, u levu ruku. Neki specijalni šlem, brate, ne znam. I ovo meni smrdi na imbot, brate, baš ovo. Znači, on ne može onda imati tako muda, brate, tako rašara. Ako ko Spider-Man da je. Ne, postove da se okupam pa ću dođu. Če sam htio. Unload. Metke da kupim. Da sam imao kunim ti se, brate, nije da se vadim, nešto sam imao bolju pušku sam. Ova puška nije imala ni scope, ni ništa ova skavska. Treba sam onog desnog skava, mislim dok bi lutao onog desnog, ovaj bi im ubio sigurno. Koji su bolji meci, subsonic ili action? Action SX, brate. Ja probi armor. Ajde, zove. Kondo. Tim, tim, tim. Dobro. Lab. Vodi Liverpool protiv Bayerna. Klikam. 1-0. U gostima. Ovamo je bilo 0-0 na Anfieldu. Septe. Čekaj, sad Bayernu treba... Da, Bayern mora pobediti 2. Bayern mora da još 2 gola sad. Nemam šta, Bayern je pokoricu. Zajebani Juventus u pičku u materiju. Ja znam onaj atletik, oni se me one, brate, ono šta radi nije mjesto. Došao mi je tip koji nas je ubio sada. Šta kažu? Napiše GG sorry for one shot, zamisli njeg. Hvala li. Gde je došao na Twitch? Da, evo je već. Parti je skompet. Piti ga će da igra. Napisao je. Just so you know, 5-man party at computer room, we killed all of them also. Znači, bilo ih petora?
Ne, kaže da je ubio... Da su ubili... Kako da ti kažem, partij od pet igrača, znaš. On ubio sam. Grupu. Ja ne znam da li on. Kaže da oni, znači da još neka s njim. Da, znaš. Napišemo GG. Evo, start. Vizor na engleskom isto. Dvojice su bile. Nek dođe opet. Ja ti kažem da sam imao pušku. Kunite se. On je dolazio do ozda kao nubu, brate. Stepenic, čuo sam. Ali nema puška, nimalo ni scope, ni ništa. I znaš ti ovaj mali kalaš koji recoil imao? Sorry for one task. Ako može se napali, možda neki dobar lik. Ti piše nešto? Da. Čuli su te kad si bio tamo. Napisao sam da su morali potrošiti 80 metaka na prokletog skava. We killed the first guy at parking, dude. And my mate lagged us to when he saw you bullet. Ja sam svu municiju potrošio na oskala. Če vidiš za ledix? Au, jebote, znao sam. Še bilo, gore? Ubim, da, gore. Okrenuo sam se da tebe čekam i nisam gledao što. Ubio je mene. Joj, kako sam glup. Aaaa, what am I doing? Da ste kuriće. Evo, brat. To je bilo nero, pogim si. Ma, bez veze nešto, brat. Pogim, a? Da. Kako ga je, jebimo na crvene. Never mind for that. Pazi, bre. This was shit. Ovo je... Ma jo, bre, brate, trčimo za X, ja se okrenem, čekam nero. Kako smo se sponovali, brat? Čekam nero, ovamo da vidim gde je... Juh, bi me neko pozadi, ja tačno sam znao što sam se. Au. Doće da ulaziš i ovo ne... Šta kažeš, mali? Če da ulaziš ili nećeš? Oću, ajde. Igrao sam danas snajper, cijel dan. Ne, nešto imao baksuzno danas, iznervirao sam se bio, znaš. Jesi, ja.
Dobro, imali? Pa nije, brate, zovem ove da mi kupe farmerice crne, pošto dolazi Anđela sutra, znaš. Aha. I nema farmerice, rekao, idi, pošto ona u Bošnjačku, ona šiptarska prodavnica, znaš. Aha. I farmerice koje su ovde 70 evra, rekao, njih su 20. I rekao, brate, kupite mi farmerice, idi s njima. Crne, rekao, klot, obične, razumeš, ništa. Klot stare. Crne, brate, razumeš on? Crne. I ja, brate, lego da spavam, ono kad sam i ti zvao bio na, video sam posle na Discord, ja jeo i lego do jedno pola sedam, tako, sedam i nešto. Aha. Spavao bi umor nešto. I brate, u sedam zvoni, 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 fiksni, ja zvoni, ovaj mobil i ne javim se. Evo smo mi u tu prodavnicu, ima ovakve, ima onakve, imaš ove, imaš ove. Rekao, o čoveč, rekao, da je Anđela? Kaže, pa nije krenula s nama, kaže, jedno je kući, rekla, ne može, kao umoran. Aha. Ja, brate, zovem nju, rekao što mi se piše s nama da mi zabereš farberice, ovo, ono. Pa, na nogama sam ceo dan, kao nisam mogla, pazi, brate. A rekao, obradi se, nešto, ceo dan, drkaju kurac, razumeš? Oni nisu bili na poslu, oni drkaju džoku, ja isto. Kapiraš ono? I rekao, pa nismo znali, i obrad me zove, pa koje će, svi mi ne znamo. Rekao, slušaj, idi na Google i ukucaj black jeans, brate. I rekao, te prve koje ti izađu, te mi. Rekao, može tako? Znači, crne farmerice, brate. Opijasno. Zamisli tebi da se kaže, batko, kad dolaziš u Beograd, kupi mi crne farmerice. Ti bio tišu, kupio bi obične crne farmerice. Dam ti broj 32, prve na koje nećeš. Nebitno, brate. Ma, sam si to trebao kupiš u Beograd. A, brate, do kurca je. Ma, da, brate. I zove posle, brate, pa si se iskulirao. Rekao, nisam se iskulirao. Ti meni kad traži da ti kupim čokolade i kurce, ja odem i kupim ti, brate. Ja ti tražim da ideš da mi kupiš farmerice. Pa ti je drka i tako drugo, ono... E, pa to ti kažem, da. Pa posle kad dok ne spizdi, pa posle je zabavaš plus. Posle je zabavaš plus. Hoćeš čokoladu, eno ti je prodavnica, eno ti je prodavnica. Pa idi kupi, bre. Razumeš? Izvolite. Pa da, bre. Brate, ono, razumeš, nije mi jasno, brate, 100 metara tu Mitrovica nije Beograd. 100 metara, brate, idi mi kupi farmerice, ako sam ti rekao, jel? Razumeš? Nisam ti tražio avion, brate. Pa da. Obične crne, ako može, ako ne može. Ako ne može... Ništa šta radim. Šta radim, ništa. Šta ti kažem, brate? Čudno, baš ono. Spavam nešto, odmaram. Idete, ili? Idem, idem. Ne radi u životu nešto, piču. Pa jebi ga, ne razume. Ne razume, što kažem. Brate, ne može da razume kada se donosi na kašiku. A jebi ga, brate. Ako ljudi naviknu... Da. Da sede i da prde, ono, razumeš? Da, to je to. Ode, sluša predavanje i to, umori se. Čovjek. Da, što kažeš, to je zajebano. Tu se umoriš baš ono, brate. Pa ne znam ju, brate, tako će da vidi. Pa to je to zajebano, kad dođe do toga, znaš, da moraš da ustaješ. Pa to. Onda će da bude kuku majko, ne mogu. Dobre. Meni bio ovaj bre Bojan Arsić. Za vikend sad, znaš. I meni palo da radim u subotu, vrate. Ja dolazim s posla u 3 sata. On tu prespavao do 2 sata i dolazim s posla i radim i ajde, gde ćeš? Čekaj da sednem. Ne, ajmo u grad, ajmo na kafu. Rekao, vrate, peraj se u pizdu materinu, čekaj da se iskuliram. Idi ti ako hoćeš, pa... Tako je, da. Pa vidi, ono, i ode, ništa. Posledno se uveć večeras. Pošto, rekao, idi pi kafu, brate, meni treba jedno dva sata da se restartam. Tako je, jest. Pa onda, brate, da vidim, da se isplaniram, znaš. Ajde, ovo, ne čekamo to. Brate, da ovaj... Ne razume. Čekaj samo da... Prema se, ne ulazim. Čekaj si u školu kad te boli kurac. E, to ne rada znaš. To su ti najjači dani. Kad si na faksu, ono, isto, to je bio period, lepota živa. Čekaj, Jovana, sad će doći. Učiš malo, zajebavaš se. Slobodno ti je vreme, non stop. Ne moraš da ideš, bolesan sam. Da, piješ uveče, spavaš se od dan. Ne mora da ideš kad ti se ne ide. Šta nosi ovde, koji puško? Nosim MP7. Odlično, i nervis.
Izgubio sam par snajpera zelenih danas na VUC. Da ću ti, ja imam dva, bre. Imam, bre, imam spremnih jedno 10. Imam Arhangel, imam 2 Monte Carlo, imam 4 zelena snajpera. Imam Ersas, imam spremne sve, bre. Ajde, spremno, posle vedenja se kupam, pa ću se vrati. Pao sam 2 sata. Ja, sad se kupam, brate. Tija DVL-ove, Mosinke, one sa 98, one SV, kako već. Imam ja na šta hoćeš. Pa li koristiš? Isto, ali... Ajde, zove ovo. Dođem jučer, Johnny, morao sam da izazim. Sto radili vi nešto? Jesmo, jučer smo dobro prošli. Jučer sam radio 2 miliona, sigurno. A danas nešto tanko, nešto sam nervozan, valjda. Hoće i to, znaš. Nemaš koncentraciju, znaš. Mora da si smiran. Da sam ja umrao, ono... Keep calm and play lab, mora da je to, da je, ono, znaš... Gledam ga i ne pucam ga. Postrka izmislimo. Keep calm and play lab. Tako sam glupo sad umrao. Kad te ubio krovali, znaš. Ide prema dole, ja ga gledam, e. Jeet. Ne gledao si četiri. Refleksi. Ono, refleksi su mi još li ima. Ne mogu, kaže, nisam mogu da idem za farmić. Super. A to ti je naro 100 metara od moje kuće, tamo od mojeg stana Mitrovića. Reko, pa bat. Super. Pa bre, brate. Ne, dobro, dobro. Pa znam za drugi put. Ti treba nešto, jedna ti prodavnica ovde, brate, 100 metara, pa ide kupuj što treba. Pa će ovo. Pa ovo. Cepaj, brate, samo. Samo pazi, ima kućići dole ispred, da ne pojure nešto. Dobre, evo te. I zovu me posle, ja obradu i rekao, nemojte da me zovete više do sutra. To najviše mrzim u životu kao neko blenta, bro. Ništa to zna Jovan. Najviše to mrzim. Teško je to, brate. Teško je njemu, a i teško je i tebi isto. Da. Što moraš da trpiš. Pa da. Slikaš mi 10 istih farmerica mi je poslao na Viber. Crne, brate, crne, obične, ciganske, crne farmerice kupio. Ma sam treba, bre, mali pre ciganske, sam se treba. Pa gde sam ovde, brate, dajem 6000 dinara za farmerice? Imaš njih, brate. Imaš, nećeš pogoditi. Što te dam 6 kad mogu tamo dan 27? Za isto. Ajmo, momci. Lovris igra Conan Rastlas. A, navadio se. Što si igrao ti, a vidim da si lazi. Hajde malo Tarko odigramo, jebate Conan. Pazi, samo pravo jedan. Otvori tu. Aha, dolazim. Evo ih, evo, ne dva komada će dođe ovdje desno. Čujem ih. Idu. Beži samo glavu, evo, ne pomirati. Eto. Idu. Ja sam ti to. Ovako. Dobro. Ja vas u jopka zadil! Hej!
Beži Jovane, beži, čuvaj leđe, Jovane, šta radiš tu? Da nisu oni tu, bre, brate, u vrata ta. Tvorat. Nemoj, bre, čuvaj mi leđe, brate, bre. Gledaj ga. Čuvaj leđe, Jovane, šta radiš to, bre? Na emu si mi, brate. Tu su, brate. Jesu, doći će mi sleđe, pa ja čuvam to, brate. Doći mi sleđe, Jovane, čuvaj leđe, brate. Ma ovo su plerovi, tantovi, brate. Da? Dolazi tu. Vidi ga i on, vidi ga opet. Čuti, žinale. Čekaj da zovem, stani. Ne, joj, ne mi tere. Ajde bre, šta ste se? Pao. Još ih im. Tako da se zakrpim, brate. Uđe, vendi, sunce. Gdje je drugi? Tu je isto. Izrazame, izrazame. Čekaj. Dobro, ne srst. Samo tik sad. Ne pada, tu je lijevo. Gde je, gde je? Lijevo, low HP. Makse, makni se, makni se, makni se. Samo mi resti ti posljednice. Posle mene, posle mene. Mrtav, aj. Sad si mrtav. Aj, je. Stavi mi tog. Aj, isto ti. 104, Glock. Pa to mi daj, bro. To ti hodeš, krvo. Ja hodam, brate. Napustili ste poziciju, doći vam sljedeće. Ne, potrebi to ako se radi. A brate, bio sam siguran da su ovdje i jesu bili stvarno. Još se jedan doći. Pusti ja. Aha. Evo ga. Beži bre Jovane bre! Ja sam, ja sam. Pa beži, brate, što to radite? Pa nisam znao, pa nisam znao. Ali nisam znao da si došao, čoveč. Nemojte to da radite. Nisi rekao da dolaziš. Još jedan. Još jedan. Lako, pazi da ne poginete samo. Evo ga si lazi uz. Mrtav. Šta je, brate, uvijek mi izrežemo je. Čuvaj mi leđe, ven. Uvijek mu iscepam ovaj gen, ovo je strašno. Imate vama desnik, jesi vidio ono? Ko je to ispred mene, ti? Ja lutam, ako vidiš mene. Aha, ti lutaš, Nero. Da, da, bom. Čekaj još, čekaj, sam se... Čekaj, ovo ne dođeš sam. Još jedan pao. A to stivaro su pred mene. Ne sam li kad vratio. Ovaj gen ne nosi ti. Unesi ga, ne veze, uzi sve da ga popravim ako nećeš ti. Uzmi ga. Popraviš 100.000 da košta 90 novu. Koliko misliš da, da? Da ima negdje torba i... Ne mogu da ga tražim. Jel ima neku torbu od vas? Oh, na nuli, brate, baš. Jebi ga, nosim igovnik, brate. Ti trebaju slušalice, imaš? Ne. Kako je ovo desno? To ste vi. Yes. Pa možda se ne isplati. Možda. Brate, ne isplati se, nisi igrao davno, brate, on ne isplati se, nema tu ništa. Baci tog sreća, time lag. Nema da. Kuda ćemo, recite? Svete ti guzica, nekako. E, bomba. Rade ovi dvoje ovde, bre, koji skinuo? Stani, bombe, igrači izgleda. Čuti, Jovane, da gledaš to?
Skinuo ovo dvojicu, brate? Pa ja sam skinuo. Nero, bre, brate. A Nero? Izgleda da su igrači ovdje, stan. Sve ti nekom guzica, brate. Mene ne. Tebi, tebi. Ne, ne. Mini svjetlo. Bombe. Još jedna bomba. Tamo. Možete kao, da tamo. Zatvorite, brate. Neko leže tu. De? Ko leže od vas? Jovan, brate, ne mogu da ne čujem ništa njega. To vi pucate? Ne. Izlazim tamo gdje smo prvi put bili. Idem ja za tobom, ajde. Izgleda da je to iznad nas. Moguće. Ajde ovo ne. Evo vrati, gledam nešto mi se... Da, ovo je iznad nas. Hm? Iznad nas je, mislim. Bombe, še jedna, ovi se ubiše, brate, svi više bombe, dokurčili su. Jeste, iznao su. Još iznao. Tamo se baca. Gde, tamo? Lijevo, da. Hoćemo još gore ići. Ajde. Gde je on? Ja sam dole, tu da smo bili, brate. Pa, dođi gore. Dođi gore u stepenicu, što radiš tu? Evo. Kao ti znat, a? Na minus 3. Kod med bloka dođi. Čekamo te, ajde. Čekaj ga, ne razliš. Minus 3, a? Da. Kod med bloka dođi. Čekaj, neko sam čuo da se naglo krenu ovdje. Evo ga! Ne, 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 ne! Aje... Što bre, brate? A šta je bre, omate? Ništa je iza... Aja, brate, do kurca. Kako tako, ne znam, tepenjam se tu bre, brate, krenuo sam. Nero, ti si mi skinuo, bre, u glavu. A, naravno, rekao je evo. Pa nisi pričao, sam si mi rekao, rekao sam evo, minus 3, brate. Pa rekao sam ti kod med bloka, brate. Pa kod medblock, tu sam bio odmah iza vas blizu, kao... Ti si bio sa druge strane. Sa drugim putem, brate. Šta pričaš, brate, Juki, brate? S druge strane. S druge strane si došao, brate, mislim, s druge strane. Kaže, evo ga, ja kažem, ne, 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 vidim... Imaš ti veću torbu. Imam, brate, šta treba nam nas, ne? Gen i ula. Čekaj, čuvam se, brate, više. Dovo, treba da ide stvarno, brate, ne znam. Pa tu sam, bre, brate. Šta si htio, pa ne može tako tu sam, idi za nama ili ne možete ili jednoj strani mafim i na drugoj. Sjuzo, ajde idemo on. Jesam, uzim sam, ajde idemo. Pa tri metka sam ispalio, odmah sam stao i gotov si već bio. Moj je bio najnegiraniji, bro. Imao tak tek, jedan. Rosomaha, da, to je onaj najgori, bro. On je Berkut. Znači, geni... Šta još imao?
I šlem, jel? Ili... Koji si šlem imao, jel? Ovaj ulah, šta ima? Onaj crni. Ma crni onaj kurac bogati. Prodaj bre sve, boli me kurac bogati. Nosit ću novo. Pa će mi vrati, imam 20 miliona. Ja imam 2, jebe mi se. Šta ima da prodaješ, to bi prodavao kad sam mogao da uzem... Šta si ponao, šta si ponao? Pa imao sam i 104, vrate, imao sam i... 104, neki kurac. Ponao sam ti gen i šle. 2.30 si imao, ili? Si mi ponao pušku, ovu u M7-icu. Nisam, mislim, žeri. Jel si imao 2.30, ili? 2.30? Da, nisam ti gen. Splinti i fuck ti ovdje. A splinti i fuck, to mi baš. Pa dobro šta, ne trošiš bez veze. I torbu ti imam. Ako ti baš treba. Ma net. Taj KT Kalaš 450 dolara skavolski, a 520 dolara MP7 bez kuna. MP5. Kalaš ga jede, brate. I govorite malo, dolazim gore ovo. Pa da, pa ja to kažem isto. Pa dobro, jeste ti kažeš. Pa jeste, brate, mi smo išli s jedne strane, ti s druge. I normalno Nero kaže gore, se puci, neko prilazi s leve strane. Radimo drugo. Ništa sve, okej. Znači dvije bombe. Tvoj gen ti je pocepan. Nije bio pocepan, vrat. Evo, čekam da se lobio. Ne bitno, vrat. Ja ga nisam po genu uopće. 18 od 54. 18 nije bio, nevaš. Čekam se lobio. Dobro, ja lažem, zato ću da ga uzem. Ja ga nisam po genu uopće pogledao. Ja, popravio sam ga na 47 od 47. Ništa drugo. Možda sam te pukao jednom sigurniku. Čekaj, še i ti si ga pukao? Jednom sigurniku. To je to. Nešto tobe gen nije... Vidio sam sad. Jedan metak, znači srezam u pola gena. I onaj skav, brate, što sam ga pucao, ima i gen, onaj... Full protection na nulu, ili? Jovan, prihvatit. Cross tag tech. Ajde. Pa ništa je ovane, Boki došao tu da ladi jajca. Ne zaboli njega, kura što ti radi, kupiš mu pivo. Jebemo se. Tako i svi. Opet onaj bug nema na 105-ici meg, bre.
Češ. Uzmi cijelu torbu. Nešto se zamislio. I za malo, za malo sam tu ubio nerka, sam izašao na imanu. Koji ima? I ja sam rekao, ti si bio, pa ti si bio na onim vratima. Ne, došao sam iza vas. Ispred vas je bio, vi ga niste ni vidjeli još. A skužio sam neko da putaš prošlo, i odmah sam se povukao. Neko je prošao pored njega, ono... Jeste levo, znaš da mogu odmah da... Da, da! Ispred nas igrač! Jo, brate, je strašno. Jeste živi? Mm-mm. Jovan! Šta ti... Jovan! Mjuto si se. Isključio mikro, da daš. Gazim ga, gazim ga! Vidim ga. Kod vratim. Pravo, samo pravo, vidite. Kod nas. Pa je se. Mislim da sam skinuo jedno. Skavi. Ne, skavi, došao. Ne, ej, ej. Jedan pao. Sam ja ovdje, jel? Drugi pao. Ja znam šta su, vrati, ali su... Stoliće, kod ovdje. Ubijem. Ispari. Ja sam ovaj blok ovdje. Dolazi ti igrač. Igrač. Jel te skinuo? Mhm. Kom šatori. Čang. Ovdje da se kupam pa ću doći. Pa vidi krole. Malo brate me nubio odmah. Skav je prošao kraj njega, nije ga ni pucao ni ništa, nego došao na mene. Skinuo sam ga. Ski spali. Bro. Došao da luka moj skav. Zato me je ubio. Lesi nisam healio. Ovdje da se kupam pa ću doći već. Ajem. Nije snimio on mene, došao je, skinuo dva skeva tu i on došao da ih luta debil, brate. Sam pogledaj Doktag, je li to Archon? Archon. Archon. Jest.
Koji ima MP sedmicu zlatnu? Prvi tako. Aha, kod mene. Još jedan to. Jebo se nije. Jedva je to. Skeve je zajedno bio raz. Thank you.
Zašto? Ovo sam napisan. Uroš, ne znam koja ću imam puška. Nero, si tu? No, vidiš, skinuo sam i Juseka i Bera. Samo sekunda, brate, da podesim ovaj inventar i nosim ti ovo. Dobre, stavi se stranu.
šta ste uradili? On uspije izaći. Izašao. Pa reci mi ko je... Uzeo sam puške neke, ne znam sad koja je tvoja puška. Ima 103 i 105. 105 ima. Je li ona obična ili kao neka zajebana? Neka ona malo negirana. Ima drugi stok onaj. Ima onaj, aha. Bus onaj. Dobro. Debeli, to je moje znači. Jesi uzao megove, nisi? Nije debeli, čekaj bre. Ima ove 30-ice. Jesi. Ajde, DNR-o što je rekao. Ajde, ćemo, vidim što ćemo. Tam da izađem. Znači jedan meg je ovaj, ne? A, da. Evo, pušti to što je. Da, taj jedan. Da.
Citinero imao 40 su u... Sve. Onda peta. Veliko ima Gen 4, ali ovaj full protection. Čekam se. Aj, Nero, si gotov? Ja, izašao sam tamo.
minutu. Uh-huh. Čekamo ti. Ja sam mute opet, jel? No, bok sam. Daj, invite. Ovo, Jovan. Ajde. Reci, reci. A dobra, je ništa. Pixel, šta? Meni je PS7. Ima neko echo, brat. Nosim, nosim. Presticu i još jedan ek prist. Ajde, oćemo li? Ne. Tardirano je. Invite. Ko invite? Ajde, stavite što reći. Backhand error. Usam še. Backhand error. A kome je to na echo, brate, mikrofon? Mudox. Meni nešto. Daj, napravi, brate, molim te. Napravi se, meni. Thank you.
Ja ti. Pazi, pištek je. Ajmo, sad ćemo. Desno. Kuda? E, koraci su malo glupi, iskreno vam kažem. Ne treba da se čuje uliko. Pa jesu ono, bre. Ko se čuje tako, majke ti kad hoda, bre. Da ga nisu umogli drugačije, pa... Ajde ga otvori, neko čeka me desno ono. Ja ću otvori. Na mozgu se neka roka. Evo. Čuvam je vrat ovamo, desno sam. Mislim, gledam, čekaj mi gdje izađu. Gore. Čekam. Ja čekam njih, otvario se vrat, evo vidim. Baci sam bombu. Evo. Tu je. Izlazi, ja. E, mi izlazi na vrata neko. Di sam? Pa čekam desno. Beži, Nero, beži, Nero. Na kojim vratima si ti objasnio? Ovo što se otvara, brate, što se otvara i čekam skavu i da izađu, razumiješ li? Aha, to je... Šta bi? Mahini su igrači. Tu gori, ja? Da. Tu je skavu, levo. Pazi, ne. Gde si? Gore na stepenici. Gore na stepenici, gde je skavu? Ubi me! Seriju? Šta, bre, koji kurac, brate. Ubi. Ne znam bre brate, samo odjedno... Bomba. Volk. Volk me ubio brate. Destiner, ja prilazim. Ovo! Gle, ubio sam Bera neko brate. Okružen sam ljudi, a pobijem. Ja ću ubijen. Ubio sam ja Bera. Bombom. Čekajte, ovdje su skavi. Ja sam još ovom generovao. Tip me pucao kroz kutiju, šta je o? Šta, gore? Čekaj, čekaj, čekaj. Vidim neko gore da se pali. Gdje se pali gore, izgleda skav. Da, gore je skav, ja sam ti ovdje na dupla vrata ovdje. To ti pucaš. Gore skav, ne, gore skav, ali kako da mu priđeš? Da, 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 okej, okej. Gdje si ti sada, točno? Tamo gdje se pali po dole dok smo došli. Da, samo tiho sada. Skav je gore, to je definitivno. Ništa im da ga rašim, bolim kurice, da poginem. Ja sam Jovan, ne bih... Stani, igrač mi je tu, ne možeš... Igrač mi je tu i...
Evo što se radi. Skavi jedan mrtv. Poželio sam. Da, ja sam ti odio na drveni stepenic. Gdje je ovaj skav bre, brate? Čekaj, skav je... Skav je ubio igrača, šta je ovo? Ma da, tu je skav u hangaru, ne vidim ga u pičku. Ne je i ovan umro to. Pa ne, a skav je ubio igrača. Koga više? Val, fast MT. Ko onaj gore, player, ne seri. Ovo je smrčio. Evo ga skav. Imate dva skava. Vi ispane meni. Mogu. Dođi ovdje gore. Dva skava gore. Ne meni, što prije. Ne mogu. Di su oni, di su ti? Mrtav jedan skav. Mrtav drugi skav. Drugi skav. Jebe mama, trebao sam. Pored vrata sam. Da, da, čujem te. Evo se tu pored, mrtvi su gore skavi. To ti šunješ tu, a? Ja sam pored vrata, ako možeš ući unutra. Pa nema potrebe. Luta. Pa ima, aha, ajde. Ajde. Gori si, a? Evo, dolazim. Taj. MP5, uzmi. Gen 4, uzmi. Nema ranac, ima. Skav backpack, ili ima neki skav ranac? Imaš ranac kod mene, brate. A deski dola na vratima, a? Mm. Da, on ti pored vrati dola. Čekaj. Idem samo zatvoriti vrat. Tim. What the fuck? Ja bacam bo. Ti baciš? Gore dolazim ja. To ti, jesu? Da, da, čekaj, zaštekao. Čekaj, čuje se neko. Tu je skav, man. Okej, tih. Čekaj, čuli sam što. Ovdje sve izlutano. Jovan je dole da... Ajmo u garažu dole u hangar. Sekunda. Si izluto to? Ja jesam što sam mogao, treba Jovanu da odi stvar. Čujem. Čekaj, po drvenu. Ja sam psišao. A, prilazi, da. Vraćam se gore. Čujem je po drvenu. Vraćam di. Jel imaš slušalicu? Dole, ispod mosta. Ispod mosta. Izgleda dolazi. Čekaj. Po mostu se izgleda, ispod mosta. Jesi mi ti tu izleđe? Ja sam kod drveni stepenica. Čujem otvaranje vrata, čekaj. Dobro, čuvi tu. Ispod mosta sve mislim, Tiner. Čekaj, proverit ću most.
Ne bre. Čekaj sekunda. Ili dole ili u restoranu, mada je većinom dole, ja mislim. Ajmo dole, dajmo hangar. Re, ostat ću. Evo, aj. Desno je, desno je tu odmah. Odmah desno tu. Vani. Ne, ne, odmah tu, stepenica desno. Onda je gore. To dole ili gore? Ne znam. Dole, dole. Jedan mrtvi. Još jedan. Beži, beži, ne rodati. Ako će med meni šede, ali... Gdješ tako? Vidi, vidi. Dolazi. Čekaj, to je gore, ja mislim. Gore desno, neka su vrata razbila. Mrtav drugi. Moram da reloadujem. Čisto gore. Evo ga tu još jedan izgleda, proveri. Čekao ti se taj čuo. Gore! Bojice, dva se, dole, dole, dva. Dobro, dobro. Mater... Urra! Gore vidi. Oj, gore, ne pada. Gde je? Nemoj me. Mrtav dole, još jedan. Gore, mi treba pomoć, ovaj neće pasti. Evo ga, još jedan dole. Mrtav. Gde je te gore? Lijevo. Mrtav dole, još jedan, ovaj nije normalno. Ne pada. Još jedan će mi dođi, garanti. Da, dolazi. Ne, te ovo je gore. Ne, ovo još jedan dolazi. Gde su više jebote? Gori jedan. Tajno smet. Bravo. Koji sam ga bio puca. Ko trče? Ja ne. Oj, što sam ga prije puca. E pada, pa daj mi ti. Gde je, pa gde je, reci mi da. Pa gore, pa gore, gorim ti pet puta gore. A gde je gore, desno, levo? Ne znam, lijevo ili desno, mijenja poziciju cijelo vrijeme. Aj pa kurca, sad vrati, ne mogu ništa reći. Pusti ga, nek idu kurac, dođi dole. Zašto je tako gadno, vrati? Prilazi neko. Da znaš, vrati se. Dolazi. Nekaj, pusti ga ne dođi. Pence. Sljeđen će mi tako diše. Evo se ozim. Ovo je player. Koliko je bilo player zora? Stani, stani, stani. Samo jedan, a? Neka se odvrati.
Ovo je kritično, imamo, brate, 30 kao, brate. Ali jedan samo ne rao, a? Dobro, dobro, brate. Stani. Evo ga se vazio. Samo da ubijemo pa ćemo... Čuti, čuti, ovo ne samo živiti, ne čujemo ništa. Ajde uzmi MP7, odam ja da se... Oću, brate, daj ćeo, ajde, ajde, samo ne čujemo. Ajde ćeo, ajde, doviđenja, brate. Jepa, oko je... Ajde, kurci. Evo ga tu. Ne padne. Čekaj, ovde diše neko isto u ton. Ton! Ne, ne pada. Beri stvari, idemo. Ne, ne pada, ja sam ga 5 miliona puta. Te imam tak tek ako možeš. Evo ti tak tek, uzem. Čuvaj, čuvaj stepenicu samo. Da promijenimo ovo. Evo ga izgleda. Prilazi neko. Prilazi. Prilazi neko, Nero, šta radiš to? Prekini s njim lutovanjem. A, gotov sam. Tu je neko. Evo ga. Tu, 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 tu. Aaaa, tu je. Spusti ga ne dođe. Spusti ga. Dva sam, jedan. Moram se maknut tu da nekako. Evo ga. Čut. Ubit ćemo. Ne znam. A... Bježu vraga! Ubit ćemo. Beži da. Trče, ne mogu ništa. Sve je tu, do svog slučaja. Moram da se povučem. Zbog riga. Imaš ibuprofen ili nešto? Ne, čekaj, gde je on sad, nemoj se healaš bre. Aj bre, brate, što će da najavim ja zbog ovoga. Ovih vaših sranja, brate. Od ozga će dođe. A idemo van, nema šta. Evo ga. Pa. Stepenice. Prto. Što ga pucaš, brate? Pusti ga ne dođe. E sad će kurac da dođe. Mrtav je, ti šta ne kužiš da je mrtav? Ko je mrtav? Taj koji ti dolazio. Gde je stepenica, gde je? Ni magazine. Ajde pixel, ako hoćeš, ajmo ovo. Ha? Ajde gore. Di gore. Sada. Ne mogu hodat, ali imao Jovan. Nije ni on, pa je.
Nema nigdje i brufena i... Otaš. A što mrzim ovo, brate, ne se. Gledi, ali meni gira. Mogu stavim fix nigdje. Ovog MP5-a ružno, brate. Možda staviš na gdje fix? Pun sam. Eto, to je to. Dobro. Jo, majko moja. Nemaš nigde mjesta? Ne. Sigurno? Ne. Evo, brate, koliko me jede sad ova. Čekaj, moram nešto da izmislim, brate. Stajem. Ništa. MP7, nemaš mjesta. Imam, nego za MPX još jedan dozor. Evo god je TTV, brate. On košta više nego MP7. Znači, uzet ćemo, kupit ćemo MP7. Ovo će da ponesem, brate. Je li tako? To je to, ajmo. Opa! Beži na exitu, kurac, joj. Pa ne mogu ga utrčat. Ti kaže, nema mi ibuprofena ni ništa ima. Evo ga pucam. Gde? A gore, željezno. E, možeš da se floriš? Ne. Čekam. Desna strana tog željezna gore. Na koga? Be. E, dođu. Pucam bomba da on... Ne dođe uopće. Dođi, idi u zid. Aj. Dar. Bilo je jebeno, kurac, vrte. Fuj, jebote, 21.000 experience. 20. 46 level uzek i 4 skala. Ja sam 9 skala. Uzao sam M2, uzao sam HK od onoga gore, uzao sam 104, uzao sam MP5 i uzao sam MPX. Nice. Svalim ku Gen4, FastMT, ZSH, još neki pištolji takto. Šta je ovo imao, šta je nosio? Simo tak bi mogo još nešto, ali... Betu sam imao. Luger. 60 Luger. A, pa dobro, zajebio sam se, malo dobro. U brzini sam, znaš. Mogu sam u TV da stavim, a da bi ovaj došao, vidio si. A to je sigurno bio onaj iz buga, ne? Da se pustio. On je... Full Geren je bio, vrat. Da, da, to je on. Imao je helmet. Jeste. Torba, da, to je taj bio 100%, ja mogu se gledati. Dobro, šta? 1, 2, 3, 4 puške. I ovo na MP7. Da se metke na njega i...
Koju municiju nose? VG! Da, to je ta neka... Neka nova, ali jaka je. Mage. Ovo je HK nosi. Da, da. Dobro, ovaj loot smo, ja izašao sam milion sigurno. Tak. Dolara sam našao kod jednog. A imao sam ja toki. Koliko ovaj HK što oni nosi, skupo ili? Dobro, odlično. To je to, Nermin, odo ja da spavam. Sad ću. Pa se čujemo sutra, bret. Ovo već je pola 12. Ne, mogu, brate, njegov mikrofon je mnogo jak. Mnogo se jako čuo, sve se čuje oko njega što se dešava. Mene nervira kad se priča o ničem drugom, a tu su mi igrači ispred, to... Onda ćemo pričati. Pa ne to, nego sad isto, brate. Jeste uzeli ono, uzet ćemo, nego kažu skavovi su tu, razumiješ, i svi dobi koliko ih je bilo, 20 komada ili ti? Znam, još ovaj zbagan čovječ, ovaj... Potrošio sam jedno 6 megova punih, ono, 40 round. Za njega. I ne pada, ej, pa sve po headeri sam pucao, ništa tijelo. Šta sam mi poslao? Ja to danas znam. Nisam ja ništa sam. Ajde, čujemo sutra, lako nađu. Ajde, ajde. Ajde, čao.
the problem. Time to vex that nigga, so I sent you Oakland, Brooklyn, and Harlem. And we ain't shooting at each other. There's a motherfucking brother. So Dave 2, run for cover. And other bitches from the clan. Come feel the wrath of a black man that doesn't smoke crack. And I don't drink St. Ives. Genuine draft, ganja, ganja. And my fucking Tech 9. They know they're scared to see us sober. Cobra, and niggas will take the world over. It's all up to you. Up to you. Playing a Korean. Fuck that. I'll be a crooked nigga too. I'm a fighter. Fuck them all. Where you at? Where you at? Where you at? I'm a fighter. Fuck them all. Where you at? Where you at? Where you at? Where you at? I'm a fighter. What you want, man? Fuck them all. Where you at? Where you at? Where you at? What you want, man? I'm a fighter. I'm a fighter. Fuck them all. What you want, man? Fuck them all. What you want, man? Please tell me what's a nigga to do when it's true. Ain't nothing new, so I do what I can to get through. Now first they have me chopping down piss. I want a AK-47 laying on my hips, I don't trip. One motherfucker from the underground. And big stretch bucking niggas if they fuck around. Yo, why y'all got beef with police? Ain't that a bitch? The motherfuckers got a beef with me. They make it hard for me to sleep. I wake up at the slightest peep, and my seats are 3 feet deep. I guess it's hard for you to see, but now I'm pointing a finger at police instead of motherfuckers blaming me. I got the right to bear pistol, and when the punk motherfuckers get the jumping, I got shit too. And maybe then you see the truth, but until then I gotta do what I do and stay a crooked nigga too. I'm a fighter. Fuck them all, where you at, where you at, where you at, man, fighter. Fuck them all, where you at, where you at, where you at, man, fighter. What you want, man? Fuck them all.